Ja bih rekao još jedan posao koji se trenutno ne vidi, a najviše nam zaokupljuje pažnju, da smo počeli sa pripremom pripremnih radnji za organizovanje rada zatvorenog bazena. Znači imali smo sastanak sa aktivima profesora, sa direktorima škola i slobodno mogu da kažem da će u okviru redovne nastave deca iz pirotskih škola dolaziti organizovano na zatvoreni bazen i imati besplatnu obuku plivanja. Znači to je već u završnoj fazi, mi smo raspisali javnu nabavku za ljude koji će raditi, pošto nema zapošljavanja na zatvorenom bazenu, sve ide otprilike na godinu dana i što je malo meni čudno, ali evo, mi ćemo poštovati tu zabranu zapošljavanja koju je uvela država Srbije. Iako nama, kažem, kadrovi nedostaju, mi smo, kažem, raspisali javnu nabavku, učitelji plivanja, spasioci, čim krene bazen, bit će spremni. Dovodit će ih nastavnici, učitelji svih osnovnih škola, srednje škole će imati besplatne termine subote i nedelje, tako da spremno dočekujemo i ono što mi stalno pričamo, da svi naši sportski objekti budu dostupni pirotskoj deci kao što je skijalište, ne bude samo na papiru, nego da bude i na delu. Znači, sva pirotska deca će osjetiti blagodat ovog zatvorena bazena i dolazit će besplatno na obuku plivanja.